Seja v stvari, vsakav, da vi razkažem ena priča za jedno devojče. Fino devojče, beše fino devojče, malo fino, slatko, ubavo devojče. Fino si uči sve. Fino devojče, fino, na medicina je zapišena. Ten uči, mnogo vsaka da uči, obožava da uči. I mnogo uči, često onaka, skoro se kojdnevno i uči. I jednaš taka učeš i svi kad. Da iskočam ja seda, da se spremam, da iskočam u petok. Ili u subota da iskočam. U subota isto dobro da se iskoči. Dobro, u subota ima žurki, ima DJ i svašta. Taka malo to devojče se sedi i ona svi kad svi kad iskoči. I dolazi subota i kad se ja jak iskočam. Kje se sredam, kje se doteram. Se doteruje, se sreduje. I se šminka. Se šminka onaka subtilno. I taka fina sredana, doterana. Izlago u grad su jedni dve, tri drugarki. I odi natamu namu. Mu ide i na žurka doagja. I super na žurka tamo zezanje. Igrat muzika. Puštat muzika. Dobra muzika nekoja. A ona isto tu kad cupka se zeza. I jedni čičkovci doagja. I tije čičkovci te mu davat na toa devojče to mu vikat doj. I mu šepkat neš. I mu davat na devojče te na apče. I devojče to klap. Lap na apče to. I nižo go lap na i zeza. Jedno vreme na devojče to je ten počnova da mu stanova ubav. Ne znaješ što je rabotava devojčeta. Mnogo je ubav, ama mnogo je ubav. Mnogo. Je pten je ubav, onaka je igra, ubavi ni dvaga. Igra, ma gleda drugarki, ama ne im kaže na drugarki da koliko je ubao. Si cuti i od vnatre je ubao, dvaga, ubao. Niko je ne mu kaže koliko je ubao. I si vika, evo, ova izgleda dobro, ova je to. Iskačeš u grati, ova izgleda ubao to od u grat. Igra cijela večer. To je jedan dečko, pušta muzika. Ne veš loš, ne veš mnogo ubav. Ama u redu muzika, da i ko gleda devojče, super je. Igra i to je ubav. Posle gi vide tije čičkovci, ti vika ušte jedno polovinče od to apčenca. Da zanimate da mi dajete. Še malo kupovo, še pola ubava i dojde. I ubavo i si zna igra dokad 5-6 sat sa bajle si zna igra. I si ide doma, drugarkite si otidala malo porano. Si odi ona doma, si stiga doma. I si dojde. I si legne u krevet, si pušti neka muzika takva, si slušaj, si vika ova muzika dobra rabota. Onaka, ubavo je učenje, ubavo. Ama i muzika je ubavo. Si legne i si uživaš, a tako si misleš uče nekoliko sata. I si vika,
u šema da nesam, da ja sam vo šema definitivno. I ne veš 100% sigurna. Sika. Vo šema sam koja učam ili vo šema sam ovaka sam muzikala, slovo, bavovo.